Moramo sa jednom ženom da vas upoznamo, zato što mislimo da ćete se oduševiti. Ovo je njena priča. Pre dva meseca ona je ostala bez posla jer nakon porodiljskog odsustva, kako su rekli, za nju više nije bilo mesta u službi hitne pomoći u Domu zdravlja Vrnjačka Banja. Međutim, kakav je ona lekar i kakav je čovek pokazala je Ivana Nikolić pre 5 dana, kada je u 3 sata posle ponoći na vrata zakucala žena iz susednog sela, tražići da je porodi pošto ne može da stigne do bolnice u Kraljevu. Podvik doktorke raznežio je celu Srbiju i moram vam reći celu našu redakciju. Doktorka Ivana Nikolić je moja gošća ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Žena koju ste porodili se zove Jasmina Drenovak iz sela Gračac. E sad, dakle, šta se u stvari desilo? U noći između četvrtka i petka počeli su joj porođajni bolovi. Ona se zaputila u Kraljevačku bolnicu. Međutim, u momentu kada je prolazila pored kuće naše gošće, počeo je porođaj i onda se ona odlučila da zakuca doktorkina vrata i da zatraži pomoć, odnosno da traži od vas da je porodite. Tako je. Ste se iznenadili? Da vam kažem, jesam i bila iznenađena time što neko kuca na vratu 3 sata posle ponoći, ali da traži pomoć od mene, to nisam bila iskreno iznenađena. Uplašila sam se da otvorim vrat u 3 sata. Čekajte, ona je pokucala, zazvonila. Da, pokucala, zazvonila i rekla, Ivana, pomozi mi. Ja sam se iskreno uplašila tog trenutka, misleći da zaista ne može, iznenađena bila da neko lupa na vratu 3 sata posle ponoći. Pozvala sam tatu da otvori vrat, jer sam se uplašila. I onda je ona ušla u našu kuću, rekavši da se porađa. Ja ni tog trenutka nisam shvatila ozbiljno u smislu da će porađaj krenuti istog trenutka u mojoj kući, već sam pozvala službu hitne pomoći. Da, ne očekujući da će se neposredno iza toga i porađaj desiti. Čekajte, vi ste je pustili u stan, rekli ste izvolite, sedite, lezite. Da, tako je. Ona je rekla, ja ne mogu da sednem, ne mogu da legnem. Porađaj je počeo. U tim trenucima zapravo nisam mislila da će to tako kratko, za kratko vreme da se desi. Pozvala sam službu hitne pomoći i čekala zajedno sa njom. E onda kad sam shvatila da zaista se to sve dešava u tom trenutku. Šta ste onda uradili? Onda sam, pošto ja imam bebu kod kuće od 13 meseci i tako savršen prostor, idealno temperaturu, idealne uzlove za sve to. Improvizovala sam teren u svojoj dnevnoj sobi, stavila rukavice i čekala da porođaj počne. I to je nešto najveličanstvenije što mi se desilo u mom životu, naravno posle rođenja mog sina. Koliko je trajalo sve to? Pa od momenta kad je ušla na vrata do porođaja? Pa recimo 10 minuta, ne više. Samo toliko? Da. Služba hitne pomoći, toliko vremena treba da služba hitne pomoći stigne iz Vrnjačke Banje do moje kuće. Oni nisu stigli. Stavili neke rukavice, naravno, šta ste uradili? Naravno, dakle, tu mora da čovjek bude pribran, pretpostavljam, u tom momentu. Da. Apsolutno sam bila pribrana, kao da to svakog dana radim, kao da porađam svaki put. Ali kažem, već sam mi rekla da sam jedino porađaj gledala na vežbama iz ginekologije, ali sam bila toliko pribrana, svesna, da sam bila svesna da ona nikoga nema osim mene i u tom trenutku. I tako da je to sve prošlo fantastično. Čekajte, krenula je beba da izlazi, sve je krenulo kako treba. Šta se radi u tim trenucima? Šta ste zapamtili iza tih vežbi? Dakle, izađe beba i... Beba nije krenula odmah da se rađa, bodenjak nije bio pukao. Ja nisam imala čime da ga probušim, onda sam pocepala svojim rukama i rodila se bebina glavica. Na njenu i moju sreću. Svojim rukama? Da. Znali ste da to sme, ja? Naravno. Nisam imala izbora, u stvari. Nisam imala sa čime, sam bila samo u kući i počela da se rađa bebina glavica, onda je jedno ramence napravila okret, drugo rame, onako školski, videla sam sve listove iz svoje knjige, iz fakulteta i na kraju beba rođena. Jasmina je bila fantastična, izuzetna majka, hrabra. Ja sam srećna što se to desilo u mojoj kući. Čekajte, ste presekli tu pupčanu vrpcu? Ne, iza toga je došla služba hitna pomoć i pupčana vrpca se ne seče na terenu. Samo su klemovali pupčanik, uvili bebu. Ja sam dala nešto od svog sina da uviju dete i kaže da nije beba bila u hipotermiji, stabilni su, dobro su otišli do porodilišta i dobro su. Je li dečak ili devojčak? Dečak, jeste. Presladak je... Kakav je sad osjećaj par dana posle toga? Dakle, šta je to? Jel razmišljate i kažete sebi, Bože, pa moglo je sve da krene nešto
po zlu. Kako sam imala hrabrosti za tako nešto. Ja nisam imala vremena, iskreno, za paniku. Nisam imala vremena da mislim o tome, jer se sve jako brzo dešavalo. Ja mislim da sam bila pribrana u tim trenucima i odradila sam, kažem, kao da sam eto ginekolog, a ne lekar opšte prakse. Ste ostali sami u kući ili ste išli i vi u bolnicu? Ne, ja sam ostala kod kuće, ili imam bebu, kažem, kod kuće. Aha, sami ste, da. Ali sve vreme sam bila u kontaktu sa kolegama iz službe hitne pomoći, zvala sam porodilište i oni su dobro, a iza toga, recimo sad dva, ja sam onda počela da mislim šta je moglo sve da krene po zlu. Pretpostavljam da niste mogli da legnete da spavate. Onda nisam spavala uopšte. I tek je neka panika mi stigla idućeg dana, ali dobro, na kraju se sve dobro završilo. Što je najvažnije? Se čujete se, Jasmina? Naravno, u kontaktu smo i ona i beba su dobro. I sve je to sjajno. Beba se zove Aleksandar. Ja sam počastvovana što je ona pokucala na moja vrata i eto, omogućila mi da doživim to neverovatno iskustvo. A vi njoj omogućili da ona svoje poverenje koje vam je ukazala u tom momentu da zna da je uradila pravu stvar. 7 godina ste bili zaposleni u službi i hitne pomoći Doma zdravlja Vrnjačka Banja, više niste. Nisam. Koje ste obrazloženje dobili? Da postoji zabrana o zapošljavanju, da im nisu potrebni lekari. Nisu im potrebni lekari? Ne. Do pre 2 meseca bili ste na porodiljskom i onda kada je trebalo da se vratite, u stvari vam nisu produžili ugovor koji ste vi imali. Da, za sve vreme rada u Domu zdravlja u Vrnjačkoj Banji ja sam bila pod ugovorom mesec dana, dva dana. I tako je to trajalo. Čak nisam 2 godine ni primala platu u tom periodu. Kako niste primali platu? Pa eto tako. Kako niste eto tako? Pa ugovorom, a niste primali? Nisam primala platu 2 godine. A kakav je osjećaj? Dakle, znate da negde zakon i da se trude svi da zaštite sada žene koje su dobile decu, ali dosta često čujemo upravo ovaj slučaj. Dakle, imala ugovore na određeno, desila se trudnoća, porođaj i kada je htjela da se vrati na radno mesto, po zakonu je tako da ne moraju da vas vrate na radno mesto zato što je ugovor istekao. Dakle, što se tiče zakona, nema greške, nažalost. Ali nekako etički, moralno, to ne bi trebalo da se dešava. Slažem se. I vi sad šta radite? Ništa? Ništa. Ja sam imala sreću da doktor Dejan Stanović, koji je direktor Merkura, me primi da volontiram kod njega, jer nisam htjela da izgubim kontinuitet u radu, da budem u struci, bez obzira što nisam zapošljena i imam čast da radim u takvoj jednoj zdravstvenoj ustanovi, da volontiram eto na određeno vreme, pa ako se ukaže prilika, da me prime da radim. I zaista sam srećna, eto opet radim bez nadoknade, ali srećna sam što sam u svom poslu i što mogu da pomognem nekom. Retki su divni ljudi kao što ste vi, dakle, iako se ne poznajemo, nekako vaša priča je stvarno svima nama vratila veru u... vratili ste veru u to da postoje ti neki dobri ljudi i čestiti koji su tu oko nas, a možda ne obraćamo dovoljno pažnje na njih. I ja se najiskrenije nadam da ćete raditi, s obzirom da imate bebu od 13 meseci, da ćete moći svom detetu da omogućite lepo odrastanje uz srećnu mamu koja je zaposlena, a učila i radila vredno u životu i omogućila sebi da može da se zaposli u jednoj zemlji kao što je Srbija. Hvala vam najlepše. Hvala vam što ste me pozvali. Pre nego što krenemo na